Jutro na Plus Radiju, uvijek u dobrom društvu, a ovoga jutra, moram da kažem, u najboljem društvu. Sa nama je jedna od najvećih zvezda 90-ih, ali boga mi ne samo 90-ih, nego i ovih, kako se to ovako sad kaže, 2020-ih, da. Jedan jedini neponovljivi, Ivan Gavrilović, dobro jutro. Dobro jutro, bolje vas sve našao, pozdrav svim slušacima u Čikagu. I baš mi je drago eto što ovaj, ste pozvali ovdje i što imam priliku da pozivim sve one, ja sam zadnji put bio negdje 2015-16. Godine i bilo je mnogo lepo. Baš prvo, sa muzikom 90. Da, i pomenut ćemo i tu 2015-16. I uputit ćemo te izvaničan poziv da nam ponovo dođeš. Ali prvi Hvala. Utisak, evo, ako mogu najiskrenije i najličnije da kažem, kada izgovorimo to Ivan Gavrilović, u glavi nam je dečko od 22-23 godine i ništa se nije promijenilo tad. Kako uspevaš, čoveče? Pa ja stvarno ne znam, mislim, to je baš jedno pitanje gdje ja ponekad kad legnem u krevet i sam sebe upitam onako. Odakle mi ta energija, odakle mi još uvijek toliko tog nekog vajba, da sam uvijek spreman na dobro zezanje, na taj ono pun gas, kao ona legendarna pesma 200 na sat. Tako da ovaj, nekako je ta energija ostala u meni i vjerovatno da tu ima ovaj, tog nekog temperamenta, šta ja znam, koji nikad neće da izađe iz mene. Zato smo i pravili takvu muziku, zato ona i traje i zato što je bila iz duše. E sad, kako se pravi takva muzika? Kako se dođe do... Mislim, sigurno ne postoji recept i to je faktor sreće i da bi kad bi postojao recept, onda bi svako imao i 200 na sat i pevaj i došao sam da te ženim i idi muko. Ali mene zanima kako se desi da na jednom albumu bude toliko dobrih pesama. Pa to je nevjerovatno stvar, mislim, sam ja, prvo što sam ja pre toga imao grupu Funky House Band, pa smo onda kao svirali zajedno i tako da, i nije mi bilo palo na pamet to da će da imam tu neku solo karijeru, znaš. Mislim, sam jedno 5-6 godina ćemo da sviramo, pa tek onda. Međutim, umeđu vremenu ja napravim 200 na sat sa mojim drugarom Racom i ovaj, lagano krenem da pravim pevaj, da pravim idi muku i tako dalje. I pojavi se Zoran Rajatić, mi to sve nekako se skockamo u toj svoj nevolji u onim vremenima 92. 3. 4. traje taj protest nekih 3-4 godine i ovaj, da bi to na kraju ispao produkt koji je bio neverovatan. Sam eksperiment, mislim ono tehno, pa smo bacili malo harmonike i tako da je to već bilo interesantno, a posle već peva i pa onda što ti kažeš došao sam te ženim, pa idi muko, pa te neke pesme koje su stvarno ostali dan danas na agendi. To je bilo 8 pesama, svaka pesma je bila hit. Ono, jeste, bukom. Jeste. I cvetala je piraterija, eto, smijem sad da kažem sa ovaj, distancom od 30 godina. To se toliko presnimavalo, izlizale su se trake. Ja mislim da je svaka kuća imala tvoju kasetu, piratsku ili onu pravu, nije važno, jeste, važno da je postojala. Jeste, imao sam baš ovaj, puno tih slučajeva i stvarno bilo je puno prodati. Kažete da se ovako prodali ne ide kao zvanično 100.000 ovi što su izdavali i bili zvanični izdavači, međutim, tad je bilo sve onako nelegalno, dosta je bilo te piraterije, da su prodali, mnogi su mi rekli kao, ej, prodavali smo svoje, kaže, kasete na bulevaru ili ne znam tu, po cele Srbiji i Crnoj Gori, svi su se dobro, kaže, oparili u to vreme. Tako da je svima na neki način bilo dobro i meni je bilo ono drago, bilo mi je prosto drago da to bude onako opšte narodna ta neka. Da. Taj projekat u stvari opšte narodna histerija, bila opšta histerija. Da. E sad šta može ovaj Ivan Gavrilović iz 2024. da pita ili posavetuje onog Ivana iz 92. 93. Pa ne znam. Ne znam pravo da ti kažem. Vidiš, to je jako ovako. Pa jedino što bi ga pitao, ovaj, zašto ti još nisi brži bio i što si stao u jednom momentu i ovaj, što si uopšte prekidao da radiš neko vreme muziku, a on bi mi onda odgovorio, pa znaš šta, napravio sam porodicu, pa sam tu imao, malo sam se posvetio nekim drugim stvarima i tako dalje, ali ovaj, i rekao bi mi da si ja to da nastavim punim gasom, to jest ja sad evo kažem svima da nastavljamo pun gas, tako da
Eto, to je neki zaključak, mislim. Da. Punim gasom i ovde kod nas do Amerike. 2015. 16. si bio ovde kod nas, a ja želim sad zvaničan poziv da ti uputim ispred portala Chicago Dešavanje plus radija. Eto, zvanično, ja mislim da bi odlično prošao s obzirom da su 90. ovde živnule i veoma su popularne. Pa to mi je mnogo drago, baš sa vašim Milošem sam pričao i i kad smo razgovarali da se dosta prave žurke muzika 90-ih, tako da ja prosto onako jedno čekam da se to desi i da sigurno posetim Chicago, jer mnogo lepo su mene nosim kad sam bio zadnji put iz Bubamare, tada je bila ona Bubamara klub, bio je klub isto kod Pere Testa, da sad vi to bolje znate nego ja, u principu bilo neki 4-5 prelepih nastupa u Chicagu i baš su tad već reagovali na te 90. A sad ti si mi rekao da je tek sad pravo ludilo, tako da očekujem da i to zajedno sa radijom da dođem, razumiješ, onako. Eto, zvaničan poziv postoji, podrška je tu, pa da dobro razmislimo. Ja nemam što da razmišljam, ja dolećem, znači ne 200, nego 500 na sat. I ako smijem da kažem na kraju, neću mnogo da te zadržavamo, prošle su nam druže stari ove ratne godine, svirali smo na gitari, živjeli za sećanje, ako smijem da kažem, najlepši stihovi. To ti puno hvala, to ono ko je to osetio, znaš, moment jedan inspiracije, bukvalno u kolima, sedim i vozim i vidim da će nešto se desi. I onako razmišljam o tim vremenima kad smo bili mlađi, izlazi iz mene i muzika i tekst i tako napišeme tu legendarnu pesmu, a u stvari onda bi trebali da zapravamo zajedno. Idi muko, idi sad od nas, idi nekim putem daleko, idi muko, pusti nas da živo živimo, možda nam je malo ostalo. Odlično, ja sad ne bih ništa kvario i ništa ne bdiro. Ivane, hvala ti mnogo, veliki pozdrav za tebe, mnogo sreće na ličnom i na poslovnom planu sa ove strane okeana od Plus Radija i portala Chicago Dešavanja. Hvala puno, znači insistiram na tome da svi slušaju vaš portal i kako se zove, u stvari radio da slušaju. I da se samo zahvalim svima onima koji su mi tada doveli, Šek i cijela ekipa taj Šapca. A inače, nadam se da se vidim uskoro i to bi bilo to. Eto, veliki pozdrav od srca za ceo Chicago i za sve naše ljude koji žive. Hvala legendo za pozitivno jutro plus radija. Govorio jedan jedini neponovljivi Ivan Gavrilović. Ćao.